Srpski na srpskom. Ne kaže se zadnji, nego poslednji. Nije ti to zadnji ispit, nego poslednji. Ne sediš u zadnjem, nego u poslednjem redu. Toliko su me godinama ispravljali da više uopšte nisam sigurna kada treba da kažem zadnji, a kada poslednji. Pokušala sam ovu dilemu da rešim ju s pomoć antonima. To su one reči suprotnog značenja. Pa sam mislila, ako znam šta je prvo, pa znaću i šta je poslednji. A prema nečem prednjem, lako ću odrediti šta je zadnje. I bilo je lako, recimo, sa prednjim i zadnjim točkovima na biciklu. Ili sa prvim i poslednjim ispitom. Ali šta ću sa bioskopom? Da li sedim u poslednjem ili u zadnjem redu? I da li sam pojela zadnji ili poslednji kolač? I da li ću ja biti zadnja ili poslednja na svetu koja je naučila kada se u srpskom jeziku kaže zadnji, a kada poslednji? Srpski na srpskom. U pravopisu srpskog jezika ovako piše. Zadnji, pridev, nije pogrešna upotreba ni u značenju poslednji. To znači da se može reći i u zadnje i u poslednje vreme, i u zadnji i u poslednji čas. Jezički rat oko ova dva prideva vode zapravo oni koji smatraju da ne treba mešati njihovo vremensko i prostorno značenje. Poslednji je pridev koji bliže određuje neki vremenski odnos, na primjer, Milica je poslednja stigla na posao, a zadnji bliže određuje prostorne odnose i označava nešto što je pozadi, recimo zadnje gume na kolima. Međutim, kako je lepo rekao naš čuveni filolog Aleksandar Belić, jedina stalnost u jeziku jeste njegova promena, pa su značenja prideva zadnji i poslednji počela da se mešaju i ima tome više od pola veka. Tada se činilo da će akademik Mihajlo Stevanović svojim objašnjenjem stati na rep ovom problemu. Ali to se nije dogodilo. I dalje se i među učenima i među priučenima vode debate kada se kaže zadnji, a kada poslednji. Stoga uz napomenu da svaka reč ne mora imati samo jedno značenje, drugi i poslednji put citiramo šta piše u pravopisu. Zadnji nije pogrešna upotreba ni u značenju poslednji. Ha, uopšte mi nije palo na pamet da prelistam pravopis. Evo, stvarno tako piše. Zadnji može kao poslednji. Čekaj, imam i prethodni. Doduše, on sad više ne važi, ali svejedno da vidim šta tu piše. Zadnji nema. Ne piše ništa. Čekaj, imam i onaj još stariji iz 1960. Aha, zadnji. Piše zadnji Adam. To ima veze sa velikim slovom. A poslednji se ne spominje. A, dobro, svejedno, ti pravopisi onako više ne važe. U poslednjem pravopisu srpskog jezika i zadnjem koji mi je u rukama, rešena je jedna od mojih poslednjih jezičkih dilema. Emisiju Srpski na srpskom pripremili Mirjana Blažić-Mikić, Dragomir Stanojević, Slobodan Đukić, Predrag Tomić i Jadranka Serec.